Danas uzimam novo kerića. Bukvalno nisam mogao da dočekam da se probudim, odmah sam seo u auto i otišao u gradić po imenu Tital. Evo ovo danas dočekao ceo čopar malinoje, jer je to jedna od mojih omiljenih rasa. Za divno čudo jedan malac mi prišao, imao sam osjećaj koji da se znamo veoma dugo. Evo ih tu dva brata, ne znam se koji je hiperaktivniji. Ovo je tata, zove se Max. Tu su tata i sin, kao što vidite, oni se generalno ne odvajaju. Odlučio sam da izaberem najživljeg psa, a to je bio ovaj Levo. Posle sat vremena upoznavanja, ja i mama smo odlučili da ga vodimo kući. Bio je veoma tužan zato što se rastaje od porodice, ali gazda rekao je to skroz normalno kod pasa. Morao sam ovdje da ga podignem pošto nije htio da sluša. Svi smo se složili da ga nazovemo Don, jer na latinskom Don znači gospodin. Tako da evo ga, moj mali gospodin se mazi i već igra sa mnom. Ako želite još videa sa gospodinom, lajkujte.